Film Jazavac pred sudom reditelja Marka Vindona premijerno će biti prikazan na 49. festu u petak 14. maja u Domu omladine. Po čemu se film razlikuje od istoimene predstave? O tome pričamo sa našim gostom, glumac Daniel Kovačević je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobar dan. Je li ovo za glumca i scenaristu? Ne samo glumca, dakle, nego i scenaristu. Je li ovo jutro ili je dan? Pa između. Između nešto. Pa evo, da, otvoren je fest, konačno. Da. Jeste bili sinoć? Ne, nisam stigao sinoć, pošto sam imao neke obaveze, ali da, otvoren. Da. To je divno. Za one koji nisu bili, mogli su u našim vestima da vide kako je bilo i šta je glumac Rade Šerbedžija poručio. Pa hajde da govorimo o filmu Jazavac pred sudom. Kako je Jazavac pred sudom postao film? Potpuno slučajno. I to je trebalo da bude niskobudžetni. Na kraju nije ni niskobudžetni. Da, na kraju je tako ispalo. Dobro. U stvari, ništa nije slučajno, ali eto, na neki način on se sam izborio za svoj prostor i za svoje snimanje i tako dalje. Ja i Mark smo se inače upoznali na prethodnom projektu koji smo zajedno radili. Snimali smo neku seriju 5-6 meseci i imali smo fenomenalnu saradnju. I onda je on došao tu kad se vratio u Beograd, pitao me kao da pogleda neku moju predstavu. I došao je, pogledao Jazavca i... Pošto on ne govori srpski uopšte... A pogledao je predstavu. Da, pogledao je predstavu. I bilo mu je zanimljivo, u smislu njemu je više tu bila zanimljiva reakcija publike. Nije mu bilo jasno kako je moguće, zbog čega tako reaguju, tako burno. Jer publika stvarno voli tu predstavu. I onda ga nije mrzelo. Suze smeh, to mu je sve bilo. Da, sve, ceo miks taj. I generalno ta energija koja zrači sa scene u toku te predstave. I nije ga mrzelo, preveo je tekst. I kad je pročitao, on je to povezao. Bukvalno je, mislim, što i jeste Kočić. Veličina Kočića jeste u tome što on stvarno ne poznaje granice. Ko je preveo tekst? Neko mu je preveo, da, neko. Nego je on pročitao, video o čemu se radi i tad je u stvari pala ta odluka da si snimi film. I vrlo brzo je on to sve organizovao i tako dalje. A prije toga, nego što mu je neko preveo, kada si pitao o čemu je reč, o čemu se radi u predstavi, šta ste mu rekli? Pa, suštinski, ja sam mu pripričao i pre gledanja. Dobro, da. Pripričao sam mu predstavu, mislim, bar nešto da zna da mu... Ali šta je ono ključna rečenica? Šta je suština? Šta ste mu... Da. Pa, iskreno da vam kažem, ne sećam se, ali... Ne sećate se, da. Da, ono, prosto sam mu ono ispričao o čemu se radi. I onda je pala odluka da se snimi film. Da se snimi film, tako je. I bila ideja, u stvari, mi smo početno... Početna ideja je bila da mi to snimamo, pa makar ga objavili na YouTube-u. Međutim, sve kockice su se tu složile. Mi smo uradili jednu fantastičnu stvar, a to je da smo rešili da imamo duge pripreme. Mi smo taj film jako dugo pripremali u smislu proba. Praktično smo imali gotov film pre samog snimanja. 2019. je snimljen. Da, pre dve godine. Da, pre dve godine. I koliko je dugo, koliko dugo ste radili? Pa, na primjer, mi smo pripremali, sigurno ozbiljno pripremali mjesec dana. Mislim, duže se pripremao film, ali same probe, konkretne scene, kako bih mogli, kako da prilagodimo film u filmskom jeziku i tako dalje. A onda smo ga snimili praktično za tri dana, za dva dana. I šta je, osim, naravno, scenografije, promenjeno u filmu? Kada govorimo o odnosu sa... Pa ne puno, ne puno, više... Jeste igrali predstavu, zato vas pitam. Da, kažem, ne puno. Samo je prilagođeno, ajde kažemo, prilagođeno filmskom jeziku. U smislu, nekako je sa manje sredstava, izoštrenije i tako dalje. A film je na srpskom? Tako je. Ali vi ste radili sa Markom i Emom Gojković i na scenariju. Da, radili smo praktično na toj adaptaciji u smislu. Ali na engleskom? Promjena u odnosu na originalni scenariju je, na primjer, da, mislim, na scenariju predstave, da je tamo jedan sudija, kao što je kod Petra Kočića, ovdje imamo tri sudije koje su žene i tako dalje. A koliko je Marku pomogao boravak u Srbiji da bi razumeo? Pa sigurno mu je pomogao. Mislim, pomogao mu je samim tim što se približio nekoj našoj ono... On generalno jako voli Srbiju. Je li imao neki zanimljiv komentar? Na Petra Kočića, mislite, ili? Pa jeste, ali nekako je on to prepoznao. On je ono to povezao, tu priču Davida Štrpca, na primjer, ono sa Asanžom. Jednostavno je našao primjenu svuda. Tako je. U tome i veličina dela. Tako je.
Tako je, u suštini mi smo napravili film čiji opseg je 200 godina. Mislim, to je napisano pre 100 godina, evo igra se sada u ovom trenutku, a radnja filma je čak pomerena dalje, a sve ostaje isto. Sve te rečenice koje se izgovaraju u filmu, koje ja kao taj lik izgovaram, su istinite i dan danas i bit će. Tako je, van vremenski. Van vremenski. A da. Ko je David Štrbac? Kako bi opisao, kako biste opisali glavnog junaka kojeg tumačite u ovom filmu? I da li nešto drugačije u odnosu na predstavu? Insistiram stalno na tome, ali možda i nije, nego prosto, da li se nešto promenilo? Pa jeste, jeste drugačije u odnosu na predstavu, jer predstava je ipak nešto što je celina u smislu kad se igra, glumac kad to igra, on igra u tom trenutku, samo u tom vremenu, a kamera i film pružaju, jednostavno daju prostor za eksperimentisanje. A koliko ste eksperimentisali? Pa ja sam se trudio, što sam više mogao. Je se u nešto u strukturi Davida Štrbca promenilo? Ili je to nešto što se ne dira? Pa ne bih rekao da se promenilo, jer to je toliko... Mislim, David Štrbac je generalno toliko širok lik, on ima, ja svaki put kad se njemu vratim ponovo, to jednostavno, on nema granice. A može li svako da bude David Štrbac u nekom trenutku? Da mu klikne David Štrbac, da se pojavi? Pa, postoji mogućnost. Je li to negde on zbog svima nama ili su to samo specifični? Pa ja mislim da jeste, zato što publika to i prepoznaje. Publika zato i voli to, jer verovatno mi svi u sebi prepoznajemo te reči Davida i Petra Kočića. Negde tu njegovu ideju, jednostavno mora da ima negde. Da. U svima nama. Da li ikad može da se desi da dođemo u vreme kada je ta priča prevaziđena? Pa ja bih voleo. A mislite li da je moguće? Ne znam. Nisam sigurno. Nećete da budete pesimista. A koliko ljudi je radilo na ovom projektu? To vas pitam, evo sad pred kraj razgovora, zato što znam da je važno svima vama da pomenete sve one koji učestvuju. Je li vas bilo puno? Pa da, jeste da. Mislim, tu je bila ekipa kao i za svaki drugi film u smislu... Ali kad kažete za 3 dana smo snimili, to meni izgleda... Kažem vam, to sve zavisi, znate kako, zavisi, stvarno mnogo te pripreme su uticale na brzinu snimanja. Jer praktično mi na samom setu, kad smo došli na sam set, mi nismo imali uopšte ni potrebu da tražimo, jer smo imali sve fiksirano. Praktično Mark, koji je stvarno čovek, on je znao koja je sledeća scena. Cela ekipa je znala šta se dalje snima. Rasveta, tonci, svi bukvalno su bili uigrani kao sat. A šta biste vi izdvojili kao glavnu karakteristiku ili osobinu, karakternu osobinu koju nosi David Štrbac? Pa to je jedan... Ili najvredniju. Sigurno ima nešto što vam je... Pa on je jednostavno čovek koji je rešio da bude hrabar i rešio je da telo, svoju dušu, svoje emocije stavi ispred sistema. I da pokaže da taj sistem jednostavno nije baš ispravan. Na vrlo zanimljiv način. Da. Nije samo to pokazati, nego i kako. Pa to, da. Na koji način. A koliko je koštao? Jo, ja to tačno ne znam. Mislim, ne znam tačno detalje. Pitam vas to zato što ovo prvi put, mislim, i da postavljam ovo pitanje, zato što je trebalo da bude niskobudžetni, pa na kraju nije. To je kako se, mislim, mi smo se svi na neki način upecali na to kad smo videli koliki to potencijal ima, onda jednostavno apetiti rastu. Mislim, ne apetiti, ali na neki način želje, ambicije. Na kraju je to ispao jedan stvarno značajan po meni. Mislim da će biti značajan film na našem tržištu. Ja mislim da je odlična ideja što je Jazavac postao film. Da, to je prvi put da je to neko se ohrabrio. Ohrabrio da to ekranizuje, a eto, u stvari, to je Australijanac. Da, da. Premijera 14. maja. Kakvi su vam, jeste uzbuđeni? Naravno da je snimljenje pre...
dve godine film. Da, pa korona nas je u stvari malo usporila. Da, usporila i to sad, to odloženo, to čekanje, mislim da je nešto najgore što... Da. To ti je ko kad spremiš ispit pa dođeš pa čekaš da sad dođeš na red, pa ono mučenje između, tako ja nekako to doživljavam. I evo sada se bliži taj dan. Očekujete li drugačiju, nešto drugačije kada govorimo o reakciji publike, pošto imamo i publiku? Pa svakako očekujem, jer film je drugačiji. Drugačiji. Sam film po sebi je drugačiji u odnosu na ono što je do sad snimano, što je divno. Mislim, mi smo ga tako uradili. I nekako verujem u taj film. Mislim, naravno da sam uzbuđen, ali sam s druge strane i spokojen. Jedva čekam da ga publika pogleda. Da, mislim da je i možda i ko zna zašto je dobro što je baš u ovom trenutku. Pa da, pa mislim svakako je dobro to što je fest, što se fest održava, to je predivno. I eto, znači, ako smo već čekali, dočekali smo nekako baš lep trenutak i to popuštanje mera i da se dešava taj fest i da je baš na njemu... Sa publikom. Sa publikom. Da, a htela sam i da vas pitam šta ćete, hoćete vi gledati... Sigurno sam da ćete gledati nešto na festu, imate neki film koji posebno želite da... Sigurno, evo sad malo kad se stiša ova situacija, pa ćemo napraviti neki plan da pogledamo. Dobro, mislim sam od glumca da čujemo neku preporuku, ali pretpostavljam da ima dosta... Dok se dobro ne upoznam. Dok se niste još prošli kroz program. Dobro, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme i jedva čekamo da vidimo kako izgleda Jazavac na filmu. Hvala vam. Hvala vam.